Što li nema prijatelj Žike? E, baš, to očekujemo. Evo, skuvali smo i kaficu. Drži! Nisi trebao toliko, prijatelju. Ma nije to ništa kad je u pitanju moja prija, da mi što treba zdraviti. Dobro što da radim sa njima. Pa meti, bre, u kadu, razladi to. Znaš što ima novo, prijatelju? Šta, prijo? Marija uzela kućnu pomoćnicu. Ma nemoj. Milan kaže da ima mnogo dobru dušu. Šteta samo što je matora. Zato mora svaki dan da joj pomaže. Pa šta će sirota? Nema zube, ćorava na jedno oko, nema jednu nogu. Nema u stvari oba dve noge. Otkud znaš? Pa vidio sam ja, ali na kratko. Ma ajde, pa na čemu stoji? Pa pitaj Milana, on je bolje vidio. Pa... Ovako...